U produkciji školske redakcije obrazovno-naučnog programa Radio Televizije Srbije je nastao film Slavenski. Nakon poduhvata Binički, legenda o Grlici koja je posvećena Stevanu Kristiću i upoznajte Kornelija Stankovića, četvrta muzičko-biografsko-avanturistička maštarija posvećena je nesuđenom pekaru, sudbinski opredeljenom za bavljanje muzikom, Josipu Slavenskom. Gosti jutarnjeg programa su glumci Rade Marjanović i Branislav Zremski. Ja vam želim dobro jutro, sada već dobar dan u stvari. I dobrodošlicu. I evo nekako smo kroz uvodnu najavu već podelili nekoliko informacija i podataka koji su možda ljudima nepoznati ili nedovoljno poznati kada govorimo o Slavenskom, ali ste zato između ostalo gospodo i vi tu danas da otkrijemo pomalo radnju filma, tek da zainteresujemo sve one koji treba da budu u 17 časova uz drugi program da vide ovu premijeru. Iz ovaj foršplan koji smo videli, kako je bilo raditi na ovom ostvarenju? Boga mi je lepo što vi ovo ispričali sve, tako da informacija je potpuna, tako da smo mi ovde malo da pričamo o našem događanju u filmu. Lepo je bilo raditi i hteo bi odmah na početku da se stvarno zahvalim i divim se redakciji školskog programa da je u ovo vreme uspela tako da napravi još jedan film o značajnom našem autoru i tako da mislim da je to suština i školskog programa i to je lepo da smo nekako uspeli da, pored verovatno ne toliko sredstava koliko bi trebalo da se u ovakve stvari ulaže, ali mislim da je ono što smo odradili nešto što će ostati i za nas i to je naše veliko zadovoljstvo i zahvalni smo i redakciji, a i svim ljudima koji su radili na filmu. Znate šta, raditi na filmu je dosta teško i tu je, kad nemate ekipu s kojom to možete zdušno uraditi, podeliti sve one teškoće i lepe stvari. A mislim da je ova ekipa koju smo imali, jasno je, televizija ima veoma stručne i dobre kadrove, ali ona ljubav koja se na snimanju daje, to se ne plaća. Tako da mislim, zahvalan sam celoj ekipi divnoj koja je izdržala sve po takvom vremenu i lepom i ružnom. I mislim da je to suština ovoga, da je napravljena jedna sjajna ekipa i ta ekipa, ako Bog da, neka radi. Neka radi i dalje. A potrebna je dobra ekipa da bi iznela velike projekte, ajde da i to zovemo negde projektom, i važne teme. Jer negde smo i kroz najavu filmu mogli da čujemo, ne predstavlja se samo život i delo, već kompletan jedan istorijski kontekst. Sve to treba spakovati u film, pa onda i uobličiti uloge koje će dočarati najbolje život čuvenog Slavenskog. Kako ste se vi spremali za svoju ulogu i šta ste sve naučili i o tom vremenu i o liku koji tumačite? Pa nisam morao mnogo da se spremam, zato što imam veliko poverenje u reditelja Iliju Gajicu, kojeg pozdravljam i kojeg jako hvalim, a ovo je naša treća saradnja i nadam se da nije poslednja, da ćemo da nastavimo. I moram da kažem da pridružujem se kolegi da je zaista treba pohvalimo obraznu redakciju jer je prepoznala talenat i jednu neobičnu poetiku reditelja Ilije Gajice. Ja to moram da izvučem. Zato ovo je četvrti nastavak te serije o kompozitoru na jedan jako neobičan način. Nije prikazano, gledalci su se uverili u prethodna tri. Tako da čestitam od srca i hvala mu što me opet pozvao. A moram da priznam, on ima zaista bujnu maštu koja je neiskorišćena i nadamo se da će ona biti u budućnosti, da njegovo vreme tek dolazi. Tako da, zaista na jedan neobičan način prijemči za današnje vreme jako moderno ispričana priča, znači nije suvoparna biografija, nego pogotovo i tema klasične muzike koja nama nije toliko bliska, mislim, u širem kontekstu. Tako da je na jedan vrlo zanimljiv, neobičan način, duhovit, bajkovit je prikazana i ova četvrta priča o
o našim kompozitorima. Kako kažemo, i biografija ima štarija. Vrlo, vrlo, da. Evo, na trenutak smo videli u kadru i moju dragu koleginicu iz jutarnjeg programa, koja obično sa nama deli sve podatke o vremenskoj prognozi. Ali to nije jedini njen talenat. Goca Stijačić, kažete, odlična glumica. Odlična je. Ovo je, ja mislim, isto treće. Šta je neobično kod Ilije, što pored profesionalnih glumaca on uzima na tuščike. I to poznate ljude iz različitih segmenata našeg i kulturnog i svakog života. I onda samim tim, eto, pošto je on sa televizije, on nju poznaje, otkrio talenat. Ja koliko sam vidio par ovako i na Foršplanu, jedva čekam da vidim današnju premijeru, vidi se jedan talenat, tako da vrlo hrabro i... Dobro je, dobra selekcija, dobar casting, što kažu. Apsolutno, cela ekipa je, to je zanimljivo, upravo to što su razne uloge i da zbog interesantnosti celog projekta, jednostavno dobro je da u tim ulogama su i ljudi, operski pevači, muzičari, svi ljudi koji čine to jedno veliko delo. Pa da bude i zaista verodostojno. Veliko kompozitor. A sve o čemu smo sada govorili je već dovoljan poziv. Da danas svi budu u 17 časova uz naš drugi program, da tako i lepo provedu praznik i pogledaju film. Ali kada bi sada trebalo u nekoliko reči da pozovete ljude da pogledaju ovo ostvarenje, šta biste rekli? Pa možemo nekoliko reći, budimo zajedno u 17 časova i noć će nam biti mnogo lepša. Ali verujemo i onaj ko ne stigne, danas je veliki praznik i okupljanje porodično sa razlogom. Biće reprize, sigurno. Biće nego šta. Da, onda, u svakom slučaju mi preporučujemo gledanja. Maštajmo, igrajmo se zajedno. Ovo je stvarno takva predstava, takav film, da ćemo sigurno mnogo puta ga biti sa njim zajedno. Do neke nove prilike, nove teme, koju verujem da ćete u istom sastavu realizovati, jer ekipa dobro funkcioniše. Ja vas pozdravim i zahvaljujem što ste bili gosti jutarnjeg programa Novi praznik. Hvala vama. Srećni praznici. Hvala takođe.